Svaka čast. Ko je kuho? Je bilo dobro. Pa ko je obećao kuhati? Vrhunski. Jel je? Jel je držao obećanje? Pa svaka čast. Odlično. Sve je spremio i čak krompira u buli. Ma ne mogu još. Da. Sve. Hvala, draga. Ja sam ponosna što si to tako fino, ukusno napravio. Stvarno je bilo dobro. Odlično. Ja sam gotova, hoćete vi još? Ja, evo, ja ne mogu disat više. Da, baš. Lidija, hoćeš pomoć šta? No, nikako, ja to sve sama, meni to nije problem. Kako ti stigneš sve za njih skuhati? Ah, stignem svaki dan. Jel imaš pomoć kako? Ne, nikakvu. Apsolutno nikakvu. Dobro, u kuhanju svaka ne, čas. Ali... E, a ni baš preko dana, dragi mužu. Pa dobro, na poslu sam ono. Znači, to je ono sve nešto malo vremena kad tvoj kolega dođe, pa... Ali kad dođe, zavidila? Pa, malo, 2-3 sata je on. Jel? Da ne, ništa specijalno. Dobro, i to je nešto. Ovaj moj, sretna sam kad u 8 dođe. Pa baš službeni ono. Putev, pa ovo ponu, pa više sam sama nego što sam s njim doma. Ah, šta ćeš, to je tako jednostavno. A, da.